Dobra staza i idealni vremenski uslovi pogodovali su mladim biciklistkinjama u pripremama za državno prvenstvo koje ih očekuje već narednog vikenda na Srebrnom jezeru. U kampu organizovanom u Šidu učestvovalo je oko 30 biciklista. Od toga 15 devojaka iz Kragujevca, Zrenjanina, Sremske Mitrovice, Beograda i 7 iz Šida. Ovo su, da kažem, prve kamp pripreme koje se održavaju za žene, jer ove godine planiramo da imamo, da pravimo žensku ekipu, pogotovo na seniorki, i da vozimo međunarodne trke. E sad, sljedeće nedelje nam je ciklokros prvenstvo i ovakav kamp je veoma značajan zbog toga da vidimo gde smo, kako smo napredovali, koliko smo, znači, trenirali, gde se nalazimo sa našim takmičarima. Staza je odlična, zanimljiva je dosta, i spremamo se svaki dan, otprilike jako često dolazimo ovdje i vozimo, i odlično je što možemo da treniramo, što imamo uslove, i super nam je za pripreme. Sredinom marta kamp za biciklistkinje bit će ponovo održan u Šidu, a u planu su i pripreme na moru. Devojke su dobre motivisane, jedva su dočekale da bude neko skupljanje i nadam se će ove mere polako početi da popuštaju, a vidjet ćemo sljedeće nedelje na državnom prvenstvu koje u kakvoj formi, pa idemo dalje onda, nadamo se nekim pripremama na moru. S obzirom da smo još u kombinaciji za ostvarenje olimpijske norme i za Tokije u planinskom biciklizmu, samo u ženskom biciklizmu, tako da ćemo se boriti i ići na međunarodne trke sve do maja mjeseca dok ćemo skupljati te UCI olimpijske bodove. Na MTB stazi u Šidu 4. aprila biće otvaranje sezone kada će biti održano takmičenje za Kup Srbije u eliminatoru.